Dobrodošli. Aktivirajte RaiPay, vaš digitalni novčanik za Android telefone. Prvo aktivirajte aplikaciju. Prihvatite uputstvo za korišćenje. Dozvolite pristup pozivima i upravljanje njima kako biste kreirali zaštićeni profil između vašeg telefona i RaiPay aplikacije. Unesite broj telefona na koji instalirate aplikaciju. Sada podesite lozinku. S vremena na vreme aplikacija će tražiti lozinku radi bezbednosti vaših plaćanja, tako da je potrebno da ovu lozinku zapamtite. Ponovo unesite lozinku da biste aktivirali svoj novi digitalni novčanik. Opcijono možete potvrditi korišćenje biometrijskog podatka. Ovo možete uraditi i kasnije, kroz podešavanja u samoj aplikaciji. Sada možete dodati vašu karticu. Dodajte podatke vaše kartice manuelnim unosom ili putem NFC prislanjanjem kartice na zadnju stranu telefona. Kada su svi podaci uneti, pritisnite Dodajte novu karticu. Sačekajte SMS potvrdu za verifikaciju kartice i unesite kod koji ste dobili SMS-om za validaciju. I to je to, možete plaćati telefonom. Možete čak i personalizovati naziv kartice. Upišite novi naziv i sačuvajte podešavanja. Ako želite ovu ili bilo koju drugu karticu, možete sačuvati i kao podrazumevanu. U RaiPay sada možete videti i stanje na početnom ekranu, kao i u detaljima kartice, a imate pristup i istoriji transakcija bilo koje Raiffeisen kartice koja je dodata u aplikaciju. Odabirom pojedinačne transakcije možete videti i detalje o transakciji. Za još veću sigurnost možete podesiti autentifikaciju lozinkom ili biometrijskim podatkom za bilo koji iznos plaćanja, tako što odaberite podešavanja. Odaberete sigurnost i lozinka. Izaberite bezbednost plaćanja i opciju stroga i sačuvajte nova podešavanja. Za još lakši pristup aplikaciji, sada možete koristiti autentifikaciju pomoću otiska prsta, ukoliko to već niste odabrali prilikom aktiviranja aplikacije. Uđite u meni podešavanja. Aktivirajte opciju autentifikacija biometrijskim podatkom. Unesite RaiPay lozinku. Sačekajte potvrdni ekran. To je to. Od sada vaš biometrijski podatak možete koristiti za pristup aplikaciji i autentifikaciju plaćanja. Spremni za šoping? Može?